Dobar dan, želim sve da vas pozdravim. Hvala na ovom izboru i u svakom slučaju ukazali ste mi koliko poverenja, toliko jednu veliku obavezu iz sledećeg razloga, pošto većina naših odbora i povereništava u Vojvodini je tu od samog osnivanja stranke, to je relativno kratak period. Ja bi pozvala i naše poverenike u Zrenjaninu, kao i druge koji nisu bili za ovaj predlog izbora, imali su opravdanih razloga, isto tako ovih nekih razloga koje možda ne možemo svi da se složimo s njima, pozvala bi ih da kako su učestvovali u ovom dosadašnjem radu, da sada podignemo taj nivo rada i da zajednički pomognete pokrajinskom odboru da osnuje prvo i osnovnu infrastrukturu kojom se nismo bavili u suštini u ovom periodu od prethodne tri godine. Znači, ono što bi bio plan rada pokrajinskog odbora, i mislim da se tu svi možemo jednoglasno složiti, jeste upravo taj zadatak da proširimo infrastrukturu u Vojvodini, što u svakom slučaju neće biti lak zadatak. Nalazimo se u izbornoj kampanji, ali nadam se da kada ovi izbori prođu, da ćemo imati otvoren prostor da svi zajednički u tome učestvujemo. Ja ću u svoje lično ime da vas pozovem da zaista zaboravimo sve razmirice koje smo eventualno do sada imali, da budete prema meni potpuno otvoreni, da iznesete svaki predlog, jer zaista mi koji nemamo dovoljno političkog iskustva moramo da kažemo da je pitanje da li ćemo na dobar način samostalno davati ideje, a u svakom slučaju svaka pomoć svakog odbora, svakog člana ove određenog odbora Nove stranke u Vojvodini i svakog povereništva, bez obzira što odbori nisu oformljeni, mogu sigurno da budu konstruktivni i da daju dobar predlog. Isto tako bi se obratili našem predsedništvu. U svakom slučaju, imati funkciju predsednika pokrajinskog odbora podrazumeva da je taj kontakt sa predsedništvom vrlo bitan. Predsedništvo bi pozvala da nam pomognu u načinu na koji ćemo infrastrukturu u Vojvodini raširiti i da nam maksimalno olakšaju taj način. Isto tako ih pozivam da nam pomognu u određenim političkim obrazovanju, da tako kažem, kako bi mogli na bolji način na terenu ljude da motivišemo da budu za našu opciju koja ima svoje programe i u svakom slučaju ima i prepoznatljivost trenutno na političkoj sceni iz razloga što smo u Skupštini Srbije bili od 2014. godine. Što se tiče prethodnog perioda u Vojvodini, moramo da znamo da smo svi nekim svojim ličnim zalaganjima, pre svega kako Zrenjanin, tako i Sombor, Novi Sad, pokušavali da motivišemo ljude najviše na taj način što smo kroz saopštenja davali i ukazivali na određene probleme u našim sredinama. Pozivam vas da to i do sada radimo, međutim, pošto ćemo imati pokrajinski odbor, ja isto tako pozivam poverenike i predsednike osnovnih gradskih odbora u Vojvodini da nam svoju lokalnu tematiku obavezno upućuju kako bi je mogli obrađivati sada sa jednog višeg nivoa i to prosleđivati dalje predsedništvu. U svakom slučaju, zaista hvala na ovom izboru. Ova funkcija je nešto što ja doživljavam lično vrlo otežavajuće zato što smatram da je teško u današnjim uslovima formirati i povereništva i nove odbore u Vojvodini, ali nadam se da ću uz vašu pomoć to uspeti. I u svakom slučaju molim vas da moju odgovornost svaki put kada smatrate za neophodnim prozovete. Puno vam hvala, pozvaću vas sada na jedan koktel i nastavit ćemo dalje našu redovnu konferenciju. Zdravo.